Pozdrav društvo, u ovom videu sastavljam nove trimere, pa da vidite kako to izgleda. Evo ove dve kutije, imamo tri trimera. U ovoj kutiji ima jedan trimer, to je FS350 štilov trimer, a u ovoj drugoj kutiji ima FS55 dva komada. Sad ću da sastavim ovaj dva trimera, jednu ovu 350-ku i ovu jednu 55-icu, pa da vidite ovaj kako to izgleda u slučaju da kupite možda trimer u kutiji, pa da možete to da sastavite. I kazat ću koju reč o samim trimerima. Idemo na posao. Idemo, otvaramo kutiju. Evo šta sadrži jedan paket. Sadrži okretače za nošenje, štitnik, zaštitnik za nož, ako želite negdje da kad skladištite trimer, možete ovo da stavite na nož u slučaju da se neko ne bi povredio. To služi za to. Naravno nož. Mast za podmazivanje prenosne glave 40 grama. Potreban alat i naočare. Uputstvo za upotrebu, ko želi da čita, ima i to, i naravno trimer. Ovaj trimer se proizvodi u Brazilu. Imao sam pitanja tako na kanalu, su me ljudi pitali da li je to original ili tako nešto. Pa evo, iz tog razloga mi sinula ideja da evo snimim video na tu temu. Ovaj trimer se ne sastavlja teško, znači sve je lako i jednostavno. Tako da vidjet ćete u nastavku ovog videa. Šta sam želeo da kažem, znači ovaj uređaj se proizvodi u Brazilu jer tamo ima Stihl svoju fabriku. Stihl ima dosta fabrika po svetu, kao što je Nemačka, Brazil, Amerika, Kina, Mađarska, Austrija i ne znam da li sam još nešto zaboravio. Da, Švajcarska. I u tim fabrikama se proizvode određeni modeli uređaja. U Švajcarskoj se prave mačevi lanci.
Tako da ovaj trimer FS350C proizvodi samo u Brazilu. I ako kupite takav uređaj na ovlaštenom prodajnom mjestu, verujte, kupili ste samo original. Evo, ako ovdje se stavi ručka, natakne se na ovu, na ovaj volan, korma, kako ga ko zove, zavrne se jednim šrafom. Evo, to je to. E sad, ovo je držač volana, on treba da se stavi ovako i preko volana. I naravno zavrne se s ovim šrafom. Vrlo jednostavno. Sam volan, znači možete da, da podešavate po želji. I možete da u slučaju nekog transporta ili tako toga, znači možete da ga zavrnete u stranu. Znači, naravno, popustite ovaj šaraf. Evo ovako, zavrnete, spustite negdje i zbog lakšeg transporta. Ili čak meni ovdje na policu, evo vidjet ćete kad to budem stavljao na policu, da ću ga staviti drugačije. Evo ako. U ovoj kesi imamo štitnik kojeg ćemo sada da zavrnemo. Znači, štitnik se pričušćuje za prenosnu glavu sa, dva šrafa, sa četiri šrafa. E tako, moramo ovo dobro da zategnemo. Pošto su ovdje prilično velike vibracije i da se štitnik ne bi obrnuo. Ova suknjica, ja je tako zovem suknjicom ili kako god, se koristi kad se koristi glava za najlon. Glava za najlon ne ide u setu trimera. Glava za najlon se kupuje posebno. Znači, ne dolazi u ovom paketu. Ali se dobije ova suknjica da možete da koristite ovo kada koristite glavu za najlon. E tako, ja ovo odmah pripremim ljudima ko želi ovaj da koristi glavu za najlon, da odmah ima sve spremno. I ovdje imamo nož.
I naravno tu imamo neka uputstva koja mi sad nećemo čitati. Ko želi može da čita. Da bi se namontirao nož, mora da se koristi blokada. U samoj glavi ima jedna jedina rupa. U tu rupu se stavi ova blokada. I onda tek možete da odvrćete ovaj šaraf. Navoj je levi. Stavljamo nož. Stavljamo ovu zvezdastu podlošku. Tako. Stavljamo šolju. I naravno maticu. Da bismo to sve zategli. To je to. Ovo ćemo da bacimo u smeće. A ovu kesu ću ja da popakujem. To je ovo ostalo što se tiče ovog primjera. Naočare, ne znam da li sam rekao, znači dolaze i naočare. E sad ovako, ja ovaj trimer neću paliti, nema potrebe da ga palim. Znam sigurno da radi, a i vi mnogi znate kako to zvuči, tako da to nema potrebe, jer ovaj trimer je već radio u fabrici, on je tamo istestiran, tako da to nema potrebe da radi, da bih ja video da on radi i kako radi. Nikada nisam imao problema da upalim novu uređaj i da neću. To ne sjećam se da sam ikada imao to problem. Evo sad ćemo da proverimo da li je ovaj trimer radio. Izvrnut ću mu svećicu pa ću eto da vam pokažem. Videli ste sad da sam izvadio iz kutije, znači nisam ga palio ja. Samo moram pažljivo ovu kapu da skinem, tu morate da budete pažljivi. Kad skidate kapu od svećice, da je ne pokidate. Evo, vrnut ćemo ovdje svećicu pa ćemo da vidimo da li je ovaj trimer radio. Ja smatram da jeste. Svećica u njemu je NGK. Evo, ne znam koliko vi to sad vidite. Evo, probat ću da zoomiramo. Evo, pogledajte. Vidi se na njemu da je, to jest na svećici, da je to već radilo. Evo vidite. Znači, ovaj u mojej levoj ruci je sa ovog trimera, a ovo je u potpunosti nova svećica. Znači, ovaj trimer je već upaljen i istestiran. Tako da, uštalovan. Tako da nema potrebe da ga ja sada palim. Nijedan uređaj ne palim pre prodaje. Nego kad ga prodam, onda ga tek palim i testiram. I kao što sam rekao, znači, nije mi se nikad desilo da neće da radi.
E, ovo ćemo da zavrnemo. I moramo da ga brendiramo odmah. Evo ako. Da se zna gde je kupljen. E, to je to. Sad može na policu. E tako, to će u ponedeljak neko da dođe po njega. E sad ću ovo ovde da pospremim, pa idem na sledeći. Evo idemo na sledeći. Znači u ovoj kutiji se nalazi FS55. Evo ovako, znači u ovoj kutiji ima dva trimera, ovde ima sve duplo, znači dva oprtača, dva uputstva, dva kompleta za šrafova i tako, znači sve duplo da mogu da se sklope dva trimera. Možda će sada neko da piše dole u komentarima, pa ko će u kutiji da kupi dva trimera. Naravno, verovatno možda neće niko, ili šta ti ja znam. Pakuje se ovako po dva komada zbog transporta, a kutija uopšte nije obavezna za čuvanje, za garanciju ili tako to. Znači, kutija se svakako baca. Znači, vi ako kupite trimer negde u kutiji, znači kutiju možete slobodno da bacite, kutija vam nije potrebna. Tako da to je to. Evo idem sad izvadit ću jedan trimer odavde, drugi ću vratiti u kutiju i ću da ga sastavim i kazat ću koju reč o ovom trimeru. Imamo volan. Štitnik. Glava za košenje. To ću vam objasniti malo posle. Oprtači, nož. Uputstvo za upotrebu. Šrafovi. I naravno, trimer. Znači, odavde sam izvadio sve što mi je potrebno. Ovaj ću ponovo da zatvorim. Pošto će mi jedan biti izložen, ovaj drugi ne moram da sastavljam. Dok ne dođe neki novi kupac, evo. Ali brzo će se to desiti, verujem ja. Možda već u ponedeljak. E, tako, to je to, ovo možemo u stranu. Pa ćemo to posle u magacin. Evo, to je trimer FS55. Znači, jedan, pa rekao bih, mogu slobodno da kažem, jedan od najprodavanijih uređaja u štilovom segmentu što se tiče trimera. Ako ne i najprodavaniji. Ovaj trimer se proizvodi već dugi niz godina. Ni sam ne znam koliko, možda čak i 20, nemam pojma, ali baš dosta.
Na njemu su urađene uvek nekakve modifikacije, oko karburatora modifikacija, oko glave dole za košenje, prenos i to, tu je rađena modifikacija. Ovi štitnici su ranije bili drugačiji, to je sad drugačije. I modifikaciju imamo u motoru, to jest sada imamo ovaj trimer sa dve verzije motora. U zemljama Evropske unije ovi uređaji se prodaju sa 2 mix motorom, a ovde kod nas u Srbiji se prodaju sa običnim dvotaktnim motorom, onim klasičnim. Tako da, 2 mix motor, znači taj motor navodno, jel, manje goriva troši i manje zagađuje. Da li je to tačno ili nije, ja ne znam, nisam to proveravao. I tako da u zemlje Evropske unije moraju da idu oni motori koji manje zagađuju, ali ovde kod nas u Srbiju mi možemo ovde da zagađujemo više, tako da ne moraju da idu ti sa 2 mix motorom, jel? Jer nam je to još uvek dozvoljeno da zagađujemo. No dobro, šta je tu je? Idemo da otkupujemo. Ovu kesu. Znači ovde imamo sve što nam je potrebno da sastavimo trimer. To je to, da. Pre nego što počnem da sastavljam ovaj trimer, moram da kažem, znači ovaj uređaj se proizvodi u Kini. Znači dolazi iz Štilove fabrike iz Kine. Na početku videa sam rekao gde sve fabrike postoje i ovaj uređaj dolazi iz Kine. I onaj sa 2 mix motorom i ovaj sa običnim dvotaktnim motorom. Znači ovaj uređaj se ne proizvodi u Nemačkoj. Ako neko možda misli da to nije original ili tako te neke stvari, to nema veze sa tim. Znači ovo je originalni trimer Stilov, ali ide iz fabrike iz Kine. I to već možda i 15 godina, nemam pojma, ali baš dosta dugo se on radi tamo. To je to. Uz ovaj model mi ovde u Srbiji prodajemo ovaj trimer u tri verzije. Prva verzija je R varijanta, FS55R, znači to je onaj bez volana, bez ovoga kormana, jel? I sa glavom za košenje. Onda imamo sledeći model, je redovna ova 55-ica, sve isto, ali samo sa nožem. I treća verzija je, znači isto ovo, samo je dodata glava za košenje. Znači, tako da je ovo set ovde sada. Ja recimo uvek gledam da uzimam ovaj set sa glavom za košenje i sa nožem. Jer ljudi uglavnom kose sa ovim najlonom, sa damilom. Sa nožem retko ko da kosi, tako da nekako ova varijanta mi se više prodaje. Tako da uzimam to tako. Ok, idemo ovo da sastavim. Isto kao i na onom prethodnom modelu, ovdje imam jedan šaraf. Njega izvrnemo. Stavimo ove komande na volan. Zategnemo i to je to.
E tako, to ćemo samo malo da privrnemo. Ovo je za kačaljka za nošenje trimera. Ovu za kačaljku treba da navalim na ovu cev. Jednostavno, nju ću ovde da raširim i samo je gurnem na cev. Jer ona je prilično elastična. Evo, i neće da pukne. Ja to stavim ovako ovdje otprilike nekako što smatram da je dobro, ali to generalno može da se podešava malo tamo, malo vamo, kako kome odgovara. Zavisi od visine budućeg vlasnika. Imamo to. Uz trimer dolaze dva štitnika. Jedan štitnik se koristi kad se koristi glava za košenje. To je ovaj štitnik koji ima nožić na sebi, veći štitnik. A drugi štitnik dolazi ovako u ovome setu. Zajedno sa alatom, sa maticom, sa podoškom i svim tim štitnikom. Ovaj štitnik se koristi kad se koristi nož. To je preporuka. Tako da, ja ću ovde sada da stavim glavu za košenje, jer to generalno ljudi najčešće koriste. Tako da ću to da namontiram. Hoću da vam kažem, ovde ovaj štitnik drži jedan šaraf. I ovde morate voditi računa kad skida se ovaj štitnik, da ne pokvarite navoj, to jest kad montirate drugi. Znači tu treba da budete pažljivi, jer sam imao slučajeva da pojedini ljudi uvrnu ovaj šaraf u kosu i onda naravno zajebe se navoj. Tako da tu treba malo voditi računa, jer ovo prilikom rada naravno to bude u prljavštini, u travi i tako to. Možda ovaj štitnik ne nalegne dobro, odavde se zategne, zavrne se u koso i onda naravno počupa se navoj. Tako da skrećem pažnju, to treba voditi računa malo o tome. I ovdje imamo glavu za košenje. Glava je 46/2. Ja sam snimao video, imam video na mom kanalu kako se mota najlon na ovu glavu. Ako želite, možete potražiti. Ako to nekoga zanima. To je to. Glava se zavrne samo rukom, kako na ovom trimeru, tako i na onoj 350-ki što sam sastavio malo pre. Znači nije potrebno nikakav ključ drugi sem vaših ruku i ove blokade. Evo ga, to je to. Sad ćemo spustiti ovaj volan, da to može lepo da stane na moju kobicu. Sad ću kao i na onom prethodnom trimeru, isto izvrćemo svećicu
Da vidimo da li je ovo uradilo. Pošto smo ustanovili da se mašine testiraju u Brazilu, da vidimo da li se testiraju u Kini. Ovdje je svećica Boschova, tamo u onom trimeru je bila NGK. Evo vidite, znači i ovaj trimer je radio. Evo probam to malo bolje da vam fokusiram, ali radi. Evo tu ima malo neke prljavštine, gareži, nije to prljavština, to je garež. I ova elektroda je promijenila, to jest ova elektroda unutra i ovaj, ne znam kako se ovo zove tačno, promijenila je malo boju. Evo, to je to. Znači, ustanovili smo da se i u Kini testiraju uređaj. E, to je to. Tako da nema potrebe da ga ja sad palim, da proveravam da li on radi ili ne radi. I naravno, i ovoga moram da brendiram. E, tako. To je to. Da se zna gdje je kupljen. Evo tako, na policu. Ali uz ovaj trimer, bar u Srbiji to tako funkcioniše, imate 5 godina garancije. Ali da biste ostvarili tu garanciju, Stihl traži godišnji servis. Znači, to je jedini uslov. Evo ga društvo, ako budete morali sami da sastavljate novi trimer, evo to otprilike izgleda ovako. Svi Stihlovi modeli, manje više, to je sve isto. Jedino je razlika u snazi motora, a što se tiče samog sastavljanja, kaže manje više, to je isto. Evo, možda će ovaj video nekome biti glup, možda će nekom biti koristan, ali u svakom slučaju neće da škodi. Evo, toliko za ovaj video, naravno hvala na gledanju, ako ste voljni lajkić, ako niste, možete opet lajkić i vidimo se u nekom sljedećem videu. I naravno, ako želite, možete da postanete član ovoga kanala, pretplatite se na kanal, postanite moj šegrt ili pomoćnik. I do sljedećeg videa, pozdrav!